Spust gumama na Nišavi u organizaciji sportskog centra Pirot svake godine izaziva veliku pažnju javnosti. Na mukama je organizator da obezbedi sve uslove za nesmetano održavanje ovog lepog događaja koji je ove godine okupio oko 500 učesnika. Lepa slika poslata je u svet u subotu 10. augusta. Dan vreo, idealan za druženje, tako je i bilo. Ja stalno pričam, to nije rafting, to je pirotski spust gumama. Imali smo gosti iz Urugvaja, Grčke, Meksika, došli su nam djaci iz Francuske i ono po utiscima koji su nam preneli da su uživali, Pirot ima jedan od najlepših, po meni najlepših keja u Srbiji. Nišava je malo plitka, malo je voda se pliči, ali bilo je malo adrenalina. Mi smo danima, i htio bih se zahvalim svim radnicima sportskog centra koji unazad nedelju dana smo sve te brzake, kažem i džakove smo postavili da bi koliko toliko bio bezbedan spust. Ali na kraju krajeva, dobro ste rekli, pomerili smo, nadali smo se da ćemo igrati finale, ali evo ovaj spust posvećujemo našim košarkašima. Ovo je do sada najmasovniji spust, mi idemo prema toj cifri otprilike 1000. Ovo je jedan originalan način da mi predstavimo naš kej, naš Pirot i našu reku Nišavu i mislim da je spust unutrašnjim gumama jedinstven u Srbiji, možda i u svetu. Ove godine spust je organizovan u vreme održavanja 19. Međunarodnog folklornog festivala. Učesnici festivala su se bez dileme, kažu, pridružili i uživali. Jacob, Filip i Henry iz Poljske kažu da ovakvih događaja nema kod njih i da su bili itekako iznenađeni. Nije pravi rafting, toga ima kod nas u Poljskoj. Ovo je vožnja gumama, baš smo uživali. Sjajno se provodimo u Pirotu. Lepo nam je u Pirotu, ovo je dodatni užitak pored koncerata i obilaska grada. Gostovali smo na još nekoliko mesta, nigde nam nije bilo ovako lepo kao u Pirotu, izvanredni ste domaćini. Posle spusta organizovan je ručak za učesnike i dnevna žurka uz DJ-a kod Golemog mosta. Žurci su se pridružili i oni koji nisu imali hrabrosti da učestvuju u spustu.